Dragi moji roditelji, brate, akice, luki, rodbino, komšije, prijatelji, kumovi i svi koji se u ovom trenutku nalazite za slavskim stolom. Vjerovatno se pitate šta li sam ovog puta naumila, ali ne brinite, nije ništa strašno. Ako ste mislili da će ova naša slava, Sveti Sava, da prođe bez da mi nazdravimo zajedno, grdno ste se prevarili. Stoga vam dajem vremena da dođete k sebi i dajem vam vremena da uslužite vaše omiljeno piće, a ja želim od sveg srca da vam se zahvalim. Hvala vam što ste uz mene, hvala vam što me čekate, hvala vam što me volite, hvala vam što mislite na mene, hvala vam što ste mi podrška, hvala vam na vašoj ljubavi, dobroti, toplini. I nikada pre nisam imala priliku da vam javno kažem koliko mi značite i koliko vas volim, pa evo želim da to učinim putem ovog videa. Bez vas ja ne bih bila ovo ko sam danas i hvala vam što me pre 5 godina niste zaustavili, što mi niste zavezali krila kad sam htjela da odletim. Hvala vam što ste me pustili da slobodnom voljom odletim tamo gde sam mislila da treba da idem i zahvaljujući tome ja sam danas pronašla sebe i srećna sam u svojoj koži i na tome vam beskrajno hvala. Hvala vam što me volite ovakvu kakva jesam i znajte da ne prođe ni jedan dan, a da ne mislim na vas i nemoj sada da plačete, rekli smo nema suza, nego da se prihvatimo naših čaša i želim da nam ovaj naš svetac Sveti Sava i ove godine pruži blagostanje, zaštitu, sreću, ljubav, radost, uspehe, slogu, mir i da nas ne napušta kao što to nikad pre nije učinio. Volim vas mnogo, mislim na vas i to što fizički nisam trenutno pored vas ne znači ništa zbog toga što postoje one veze kojima ni daljine, ni vreme, ni ne postoje granice kad je ljubav prava i to je ono što nas veže. Volim vas mnogo, mislim na vas i vidimo se uskoro. Srećna nam slava. Živeli! Ćao!